Zdravo drugari! Danas ću igrati sama Minecraft o kome ću kršiti pravila. Zvuči jako čudno, ali znam. Ipak sam htjela da kršim pravila, pošto nikada nisam uspjela. Dobila sam ovdje neke dodatne stvari, čisto tako. Možda vam zatrebaju. Baš me zanima koje boje očiju imaju skeletoni i ostali zomboidi i tako dalje. Hello! Pa jao! Rip! Crkni! Ok. Imam te! Savršen početak. Ubijamo pandu. Ništa nam ne daje. Pećina! Skači! Uj. Šta je to? Chicken! Hello! Rip. Ok, idemo u pećinu. Ovo nije pećina. Ovo su neke stepenice. Cool. Znam da kopamo na dole, ali trebaju nam baklje prvo. U stvari, idemo prvo da istražujemo. Divlja mačka. Čučija! Gdje pobeđa? Taj risi. Nja! To! Udarili smo je. Crkni. Tako je. Ok. Idemo da vidimo šta ima dole. Wow, kako lijepo. Ok, idemo u onu pećinu. Eno, tamo je preko pute. Ok, skačemo. Ćao, papagaju. Pa kako si? Rip. Tako ti treba kad me ne slušaš. I sad ćemo uraditi jedan najveći. Čekaj, kako sam ovo doskočila? Ne znam ni sama. Idemo na drugu stranu. Idemo do pećine. Da napravimo još gluposti. Ovo izgleda neka zanimljiva. Baš zanimljiva. Ništa se ne može vidjeti. Idemo onda da nađemo neku drugu. Šta je sad ovo? Propala sam. Ako se pitate, neki čudan update je za ove strelice. Šta je me zezaš? Nema nikakvih pećina. Ovo je baš čudan server. Uvek ima pećina. A dobro, makar imamo džunglu. Upsi. I idemo da se ugušimo. Idemo do dna vode. Idemo da kopamo. Ovo treba pola godine. 1 2. Ups, gušimo se. Upsi. Nisam znala. Spider. Videla sam te. Gde si? Neće bude friendly. Hola. Vidjet ćemo se mi kasnije kada te opet ubijem. Ok, sad smo izgubili sve naše stvari. Nemamo se čime da kopamo. Kakva to divota? Oh my god. Šta the heck je ovo? Wow, kako ovo pećina cool. Tamo su ironi. Dobro, baš me briga. Ok, sad ćemo uraditi parkour gdje trebamo da doskočimo u onu vodu. Ne znam kako će se to baš lijepo uraditi. Ali, eziš, možda probam. Opsi. Mali promašaj. To je ništa. Ima još dosta ludih stvari koje ću uraditi. Kao da kopam na dole. Dap. Idemo blok pa blok. Sve dok ne stignemo do kamena, kao što smo upravo. I onda se lijepo vraćamo gore. Da napravimo pikeks. Da, to je bolja ideja.
Skačemo sa drveta. O, ne mogu da se popnem. Čekaj, uz lijane. Ne znam da se penjem. To, popela sam. Možda se mogu popeti. Ok, popela sam se. Uj. Ništa. Uj, skačemo. Pola srca. Ne brinite, iskoristit ćemo to za nešto. Kao što je ovo. Ne. Rekao, kao što je ovo. Šta? Zašto ne umirem? Ovaj Minecraft me ne voli. Wow, kako ovo cool. Idemo dole. Uiii. Wow. O ne. Upsi. A to je lava. Wow. Zašto sam u krošnji? Kako sam u krošnji? Drugari, pomagajte. Kako sam u krošnji? Ok. To je bilo baš čudno. Ok. Idemo mi dalje da istražujemo. Tamo ima preko puta. Idemo tamo. Da. Kako sam to uspela. Lijane. Ok. Idemo sad malo da plivamo. Jel što da ne malo da se odmarimo od svih ovih stvari. Izgleda da sam neki ghost sada. Pošto obično ljudi imaju samo jedan život. Ne 50. Cool, ja sam ghost. Letim. A kako onda još uvijek mogu da umrem? Ne znam. Perfect cave. Idemo unutra. Samo da se popnemo za ovu vodu. Opsi, gušim se. Ovo nije dobro. Nije dobro napravljeno. A zato ovaj cave jeste. Ulazimo! Lijane. Ko me ubija? Ćao! Koje boje očiju imaš? Crnci. Kako ja znam gde si? Ola! Wow! Kako si lep izbliza. Idemo napred. Malo da pramenimo. Evo ga taj cave. Da skačem odavde. Ne, to sam već radila. Idemo do tog cave-a. Možda čak dađemo dijamante. Pa da prekršimo pravilo da ih iskopamo rukom. Da. Kako bi to bilo? Larisa bi me ubila da je ona trenutno ovde. Ok, prelazimo na drugu stranu. Bolje je na onu tamo. Plivamo. Šta? Dobro je. Mislila sam da sam već našla dijamante. Ali ovaj put pod vodom. Ne. Drugari, treba mi pomoć. Gde sam ja videla lavu? Tamo? Je li ovde? Mislim da je ovde. Dobro. Sand. Hop. I hop. Ne. I hop. I opa. I hop. Larisa bi već verovatno me ubila da sam trenutno pored nje. Upsi.
Tamo imaju ovih rogova. Ma nisu to rogovi, ovi šiljci, ne znam. Kako sad da se popnem? Ovo čeka dole. Kako cool. Hoću ja ovako da bude. A ne može ni... Ovo je čudno. Ok, idemo se popnemo brzo. Ja ćemo se ugušiti. Ali, ajme li baš to briga. Ok, sad kako da se popnem? Otprilike ne znam. Iskreno da kažem. Idemo na ovo. Zagnjuri i opa. Kopamo još jedan blok. Čekaj, kako ja trebam da se popnem? Wow, kako je ti sladak. Gledajte kako ima diamond oči. Hoću da te ubijem. Dođi. Izgleda da me niko ne voli danas. Šteta. Zašto mi idemo po nove prijatelje? Zdravo. Kako sam opet u krošnji? Barbijana fell from the high place. Pa nije bilo ni toliko visoko. Vidiš, ovdje nisam ni trebala da izgubim srce. Ovo ti je ništa. Ima i mnogo većeg. Što mrzim ove klere. Kogod je smislio ovu igricu. I ova pravila njegova. Pa to nije visoko, jel tako? Nisko je. Pa tu sam mogla na prste da doskočim. Kakvi su ovi. Ovdje ima nečeg cool. Wow, kako cool blokovi. Idemo sad malo. Vidio? Oh my god, to je bilo baš cool. Možemo mi da iskopamo ovu ili... Mislim da ne. Ok, šta god. Idemo onako da uđemo... opet sam se vratila na isto mesto. Dobro. Idemo u ovu pećinu. Oh my god, ja sam glupa. Ja ne mogu da izvadim iz ovog. Šta ako skočim na ovo? Nabiću se. Šta sada? Ovo me ubija? Koliko pola srca. Ok, mislim da ne trebamo više skačam. Ili što ne? Ne. Staj na to. I, bliže. Rekoh, stani na to. Ko je ovo smislio? Jel neko možda zna? Da se tužim. Kako ne mogu da naprave lep Minecraft. To ništa ne znači. Ovdje imam još neke stvari. Who cares? Ok. I za kraj da skočim. Ne sa toga. Da skočim. Sa litice. Ako preživim, onda ne morate. Šta ne morate? Ne morate ovo da radite. Ok, crkla. Jej. I za kraj ovog videa ću skočiti sa onog ogromnog
mesta koje ne znam trenutno gde. Ali ne brinite, naći ćemo ga. Da skočim sa njega i to je za kraj videa. Evo ga. 3, 4, sad. Hui! Tako da zdravo!